Znači, komunizam je distributivni sistem. On je zasnovan na pravednosti, a tržište i ekonomija zasnovan su na efikasnosti. Oni su zasnovani na sebičnosti. Mi smo sebični, želimo da se bogatimo, a onda kroz državu, silom institucija, mi preraspodeljujemo. I da bi se pokazalo postkomunističkim zemljama da je takozvani Gini koeficijent, raspodela, ravnoteža raspodela dohotka, gori u Rusiji i Srbiji nego u Nemačkoj. Znači, potpuno je suprotno od onoga što se priča. Potpuno je suprotno. Nigde nisu socijalne nejednakosti eksplodirale kao postkomunistička zemlja. I to su eksplodirale na bazi socijalni i politički renti. Nisu ruski bogataši, ovi sada što beže sa jahtama, pa su išli kod Mila Đukanovića, vidi već isplovljava ovaj. Nisu se oni obogatili na inovacijama. Nije Deripaska Max Zuckerbergova, nije on to. Ono je smislio taj Facebook, šta je, znaš šta je smislio, ovo je smislio Google, ovo je ovo, i oni sad imaju 200 milijardi. Ruski bogataši su na nafti, na niklu, na aluminijumu. Ne, nisu oni, ništa nisu izmislili. Znači, to je sistem redistribucije, sad mi delimo resurse. Pa mi delimo resurse tako što ćemo novac, znaju oni šta se to dešava. Pa će oni spasti novac što je Abramović u Londonu kupio kuće i tako dalje. Pa sad ovi u ovom geostrateškom zaokretu koji čine čak Englezi, da je kao sveta privatno smjeru, sad ćemo oteti. Ili bar najavljuju da će oteti, ili tako? Najavljuju da će oteti. Pa koja je to država i šta ona može da kaže kad ti koji najviše zarađuju u njoj idu, nose novac u Englesku? Kakva je to država da i Luškov ima kuće u Londonu i kupio pola Luštice? Što će on tu? Znači, to je država iz koje se beži, a ne beži se u njoj. I ako imate taj jedini indikator za kvalitet sistema jedne zemlje je taj da li ljudi to dolaze ili iz te zemlje odlaze. Svi drugi parametri nisu bitni. Dva su parametra za Srbiju ključni. Da li više ljudi rađa nego što umire, znači demografski, i da li više ljudi u Srbiju se useljava i se iz njih iseljava. Svi ostali parametri se nekako mogu kalkulisati, ali ovo su tokovi krvoliptanja koji imaju problem. Je li beži kapital iz Rusije? Beži, je li tako? I Putin, ako je mislio da pravi to što on misli da pravi, prvo je trebao zaustaviti odliv kapitala iz Rusije. Ne samo povlačenja državnog kapitala, što je on verovatno radio, devizni rezervi i tako dalje, nego to reći, u ovoj zemlji možeš biti bogat koliko hoćeš, jer to je kapitalistička zemlja, to je oligarhijski sistem, sve to, ali ti ne možeš to da držiš u Londonu. Nažalost, to se nije desilo. Ja mislim da će glavna igranka u urušavanju celog modela biti okretanje ovih oligarha protiv Putina. Da će se tu tražiti, ako se ne može zaustaviti rusko oružje, ne znam, ja nisam stručan, ja mislim da će tu da bude penetracija, da se ta jedna velika interesna grupa razlomi i da se ovaj tu nešto, da se tu on poljulja, verovatno.